Prelistavanje privatne pošte srpskih umetnika svakako je traganje za svakim rukopisnim retkom, ali i za onim što može da okarakteriše njihov život. Bilo je rečeno takođe i za Andrića to da je imao sve, i knjige, i uspeha, i žena. Ko su bile muze srpskih umetnika? Ko je Milica Babić-Andrić i Marija Predić-Mokranjac? Trag. Četvrtak u 13 na prvom.